Dobrodošli na kanal Natašini psi. U ovom videu objašnjavam zašto te pas ignoriše i šta treba da uradiš odmah. Ako imaš psa, ovo moraš da znaš. Hajde da budemo brutalno iskreni. Koliko puta si rekao ili rekla, moj pas me ne sluša. Zoveš ga, on te pogleda i nastavi po svom. Kao da si vazduh. I sad dolazi ono pitanje koje većina vlasnika ne želi da čuje. Da li te pas zaista ignoriše ili si ga ti naučio da te ignoriše? Znam, zaboli malo, ali ako želiš promenu, moraš da vidiš istinu. Istina koju većina preskače. Pas se ne ponaša loše. Pas radi ono što mu se isplati. Ako te ne sluša, to znači samo jedno. Nije naučio da mu se isplati da te sluša. Nema drame, nema tvrdoglavosti, samo matematika u njegovoj glavi. Tvoj glas mu je postao pozadinska buka. Zoveš ga, dođi, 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 10 puta, a bez reakcije. I šta se desi? Ništa. I upravo si ga naučio najopasnijoj stvari, da može da te ignoriše bez posledica. Pas ne razmišlja kao čovek. On ne razmišlja neću sad u inat. On razmišlja ovo nema nikakvu vrednost. Ako 10 puta izgovoriš komandu, ona više nije komanda, to je šum. Spoljni svet je zanimljiviji od tebe. Napolju mirisi, psi, ljudi, zvuci, a ti ponavljaš dođi bez energije. Iskreno, šta bi ti izabrao? Pas ide tamo gde je veća vrednost. Ako si ti dosadan, izgubio si bitku pre nego što je počela. Nema nagrade, nema poslušnosti. To je najčešća greška. On treba da me sluša jer ja to kažem. Ne. Pas ne razume autoritet na ljudski način. On razume posledice. Ako dolazak kod tebe znači kraj igre, kraj šetnje, ignorisanje, zašto bi došao? Za njega si loša ponuda. Nesvesno ga kažnjavaš kad te posluša. Ovo je brutalno česta greška. Zoveš psa, on konačno dođe, a ti kažeš gde si bio. Ton ti oštar, energija loša. Pas uči, dolazak je neprijatnost. I sledeći put ne dolazi. Nedoslednost te ubija. Jedan dan dozvoljeno, drugi dan zabranjeno. Jedan put ga zoveš i nagradiš, drugi put ga ignorišeš. Za psa je to potpuni haos, a u haosu nema poslušnosti, ima samo snalaženja. Šta da uradiš odmah danas? Ne sutra, ne kada uhvatiš vremena. Danas. Prestani da ponavljaš komandu. Jednom kažeš, ako pas ne reaguje, ne viči, ne ponavljaj. Umesto toga promeni pristup. Približi se, učini sebe zanimljivim, ali ne pretvaraj komandu u buku. Postani najzanimljivija stvar u njegovom svetu. Da, baš to. Ne moraš da budeš strog. Moraš da budeš vredan pažnje. Koristi poslastice, igru, energiju. Pas mora da pomisli, kod njega se dešavaju dobre stvari. Nagradi svaki dolazak, ali svaki, bez izuzetka. Čak i ako je kasnio, čak i ako te iznervirao, jer želiš jedno, da dolazak uvek bude dobitak. Treniraj u lakim uslovima. Greška koju ljudi najčešće prave, odmah treniraju psa napolju. To je kao da dete uči matematiku i odmah ide na ispit. Počni u kući, bez gubljenja koncentracije, pa tek onda diži na viši nivo. Kratko, jasno, dosledno. Ne treba ti sat vremena treninga. 5 do 10 minuta dnevno, ali pravilno, bez haosa, bez emocija koje zbunjuju psa. Izgradi odnos, a ne kontrolu. Pas nije robot. Ako te ne sluša, to je simptom, ne problem. Problem je odnos, poverenje, jasnoća, doslednost. Kada to izgradiš, poslušnost dolazi sama.
Najveća greška koju možeš da napraviš je da kažeš moj pas je takav. Nije. Pas je odraz onoga što si mu ti pokazao. To je dobra vest jer znači da možeš da promeniš sve. I za kraj, sledeći put kad te pas ignoriše, nemoj da se ljutiš. Zastani i zapitaj se šta sam ga naučio. Jer tu počinje prava promena. Ne u psu, već u tebi. A kad ti promeniš pristup, pas nema izbora nego da promeni ponašanje. Hvala na gledanju i pozdrav do sledećeg videa.